I dalje pratite Grand Magazin i moram da vam kažem, kada sam je videla u šminkirnici, rekla sam joj, ne, ti ne možeš da gostuješ u emisiji, toliko će doći do izražaja moja belina. Ne, da se ne lažemo, već je toliko vidljiva. Ona toliko sveže, odmorno i orno za ozbiljan rad deluje, uvek prekrasna i uvek drugačija. Lena Čolak u Grand Magazinu, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, crna bolje ženo, te našla. Što bi rekla, da promeni malo ovaj stih koji smo slušali. Da, crna sam. Evo vidim i ja sad, to ovaj pod reflektorima se bolje vidi. To znači da si stigla da se odmoriš? Moglo bi se reći, tako je, da. Ali, nisam od rada pocrnala. Ko zna. Znaš, da. Bilo je to nekad aktualno, evo sad da, ti ja to sam malo prepomenula, da, nekada su beli ljudi bili aristokrata, ono, nisu radili, bili su u kući, ljudi na imanjima su crneli, a danas je obrnuta, kad si crna, znači da si uživao negde na znači, plaži, da je to ako si beo, znači da si radio. Pogledaj, ne, evo, ti si onda sad vredna. Nikako da pocrnim od reflektora. Dobro, ja radim popodne i noću, tako da ja onda ne mogu da pocrnim od posla, ali mogu od onog prepodnevnog sunčanja. I gledamo na Instagramu tvom kako provodiš slobodno vreme, to jest te dnevne sate sa svojim prijateljima. Najčešće lepo se provodite na Savi i Beograd toliko toga nudi. I ti zaista iskoristiš sve najbolje. Apsolutno, da. Ovih dana sam na splavu sa drugaricama, uživamo tu i moj pas, vozimo bajseve, uživamo u ono prepodnevnom vremenu, negde do 3 popodne, tako da svaki dan sam otprilike bila ovaj na Savi. Iako je trebalo juče da se objavi tvoja pesma i spot? Tako je, da. Trebalo je juče, ali smo pomerili to za sledeću nedelju, za 11. jul. 11. jul, ja sam izabrala sad 11. jul, pošto smo već morali zbog nekih tehničkih razloga da pomerimo, onda sam rekla 11. pošto 11. sam rođena, aprila, ali nema veze, volim broj 11. I onda rekao, bit će onda 11. Dobro. U nedelju. Ti potpisuješ i muziku i tekst. Tako je, da, za moju pesmu sledeću koja se zove Najbolji drugovi. Pesma govori o tome kako su najbolji drugovi na kraju se zavoleli i završili zajedno. Ima li tu istine iz tvog ljubavnog života i života? Pa možda, ima istine. Evo, na primjer, moji roditelji su bili najbolji drugovi ceo život, poznaju se iz detinjstva još, pa eto, imaju dve kćeri, zajedno su 30 godina u braku. Tako da nikad se ne zna, pazite s kim se družite i ko su vam najbolji drugari. Mislila sam da li možda je to tvoja neka autobiografska? Pa nije autobiografska baš, ali mogla bi da bude, imam ja. Imaš ti drugova? Imam ja dole lepih drugova. Šalim se, šalim na stranu, baš sam pozvala mog najboljeg druga Bogdana Radivoja koji da će naš reprezentativac rukometaš da glumi u spotu, tako da je on glavnu ulogu u mom spotu i vidjet ćete spot u nedelju 11. na YouTube-u će biti. Jedva čekam da vam pokažem da vidite kako smo mi to sve... Kako smo sve to snimili i kako to sve izgleda. Je li ima možda posebne treme, s obzirom da si ti radila i tekst i muziku, šta će ljudi reći, kako će im se svideti, je li drugačije neko osjećanje? Jeste, malo je drugačije zato što prvi put sam ja autor svoje pesme i prvi put to iznosim. Ja sam inače neko ko pišem ceo život, ali nekako uvek je taj moj talent bio onako skriven. Jedino gde sam pokazivala svoj talent jeste bio na nekim školskim takmičenjima, što nije nešto kao bilo. Mislim, odlično je prošlo, nije nešto sad to bilo, nije to ništa veliko, a sad nešto što predstavljam, vidjet će dosta ljudi, bit će na YouTube-u i ostaje nešto do kraja života će mi ostati to. Tako da imam neko drugačije uzbuđenje i tek počinjem, sa ovom pesmom startujem, ali pripremam još dosta svojih pesama. I jedno čekam i te druge da čujete, pošto su sve drugačije. Jesi to isto ti radila? Da, isto sam radila ja, te sledeće pesme i baš pošto puštam nekim svojim prijateljima, moja najbolja drugarica pusti me, ona sad kaže, opa! Idemo dalje. Ali čekaj, Leno, kažem, gde god da se ona pojavi, to bude neka situacija. Da, evo sad je nestalo struje. Dobro, nema veze. Sve pregori kad se ti pojavi. Tako je, pregorelo je sve. Svašta se dešava danas. Pričala si o svojoj pesmi i prosto i kako to sad izgleda, ali me zanima, zašto si se odlučila
da ti baš napišeš? Da li u višku, imala si višak inspiracije, kreativnosti ili manjak tekstova koje su se tebi svidjela? Kažem, pošto pišem ceo život i onda svi su ljudi koji znaju da pišem, kao što ti ne snimaš svoje pesme? Da. Kao, pa ne znam, aj, kao to sve drugi već bolje, kao, mislim da to drugi kao bolje znaju, ali eto, ovaj, nikada se ne zna, nekada pesma o kojoj koju napravite i očekujete nešto veliko da napravi, ne uradi nešto. Nekada kada napravite nešto onako simpatično, kao to bolje prođe. Mm-hmm. Tako da se nikad ne zna, bitno je da čovek radi, da stvara, da ide samo dalje i to je negde poenta ovog celog posla. Ne možemo sad od jedne pesme očekivati nešto, nego je bitan taj kontinuitet i da se stalno radi na sebi i na pesmama. Pa ja kažem, nekada su se objavljivali i CD-ovi i sada vidimo da je počeo neki trend da Suzana Jovanović je snimila CD i dosta neki pevača. Ranije postojale ploče, CD-ovi, pa ne izdvoji, nije svaka hit. Tako je, znaš, da. Neka se možda baš izdvoji. Tako da ne možemo da na svaku pesmu onako tipujemo, e, to je snimljeno, e, sad će to biti hit. Samo je to čekala publika. Upravo to. Tako da bit će dosta pesama. Ja kažem uvek da sam na početku karijere, tek sam počela da stvaram i da radim i radujem se svim svojim budućim projektima. Kada si se pojavila, ok, sad je već to i više nije ni vest i svi to vidimo, tvoja kosa je drugačija u odnosu na sve ono što smo videli, ti si zadržala svoj styling koji te je apsolutno izdvojio. Teško je danas izdvojiti se. Ti si sa bojom kose apsolutno se dobila si pažnju i onda si rekla, ok, sada me slušajte. Da. Sada me slušajte. Sad, vidite me, e, sada me slušajte. Tako je. Ali također tvoja jedna izjava u jednoj emisiji, kada si izjavila da si nevina. Dobro, ja to rekla. Da, tako sam pročitala. Tako je izašla vest da sam nevina i bila je u svim novinama, ali to je samo bio naslov. Onda kada se pročita taj tekst, mislim da je bilo drugačije, ali nisam ja pisala tekst. Nisi ti pisala tekst. Ali htjetok da pitam i sada sa takvim izjavama, koliko je to dobro ili loše? Često čujemo da nema lošeg marketinga, ali i sa takvim vestima, možda i sa takvom izjavom, da li si primetila da si još dobila više pažnje ljudi? Joj, ja stvarno nisam želela. Dobro, to je okay, izvučeno iz konteksta. To je bilo mi u emisiji nekoj, u Amidži šovu, bilo neko pitanje. Ja ne znam ošte kako se to izvuklo iz konteksta, ali eto, nije to do mene. Da, dobro, nisi ti pisala što ti kažeš posle u tekstu. Da, ima... nije to do mene. To je već neko kako će drugi neko da protumači nešto i nešto da shvati to. Ne mogu ja da utičem na to. A jesi li dobila više medijske pažnje zbog tog teksta možda? Ili oni su posle copy-pastovali? Pa, da li sam dobila više pažnje, ne znam. Nije to negde moj cilj da tako privlačim pažnju. Toko da je meni to bilo COVID i ovo, okej, okay, dobro. Jesi li već navikla na neke od komentara možda koji su ili ili ti se ne dopadaju ili nisu u skladu sa tvojim karakterom, da prosto zaista ne mariš. Je li moguće to? Pa, došla sam do te tačke da me stvarno više ne interesuje šta će pisati, šta će se komentarisati, jer ja negde znam da radim dobru stvar. Naravno, svi grešimo i u poslu i u privatnom životu i svi negde grešimo i to je normalna stvar. Da, pa ljudi smo. Baš tako, bitno je da negde na kraju suma sumarum radimo dobre stvari. Eto. Šta je tvoja najbolja stvar koju si uradila? U životu. Kako želiš? Trudim se svaki dan da radim neke dobre stvari i za sebe, naravno i za druge ljude. I mislim da je jako lepo osjećaj kada sebe usrećite toliko da možete i druge ljude da usrećite na razne načine. Sad, i finansijski, i osmehom, i nekim lepim gestom, lepim komentarom, kako god, ali lepo je kad radite lepe stvari. I to svakodnevno, zato što je to nešto što daje energiju čoveku i što ispunjava nekog, bar mene, pričam za kako je meni. Tako da, eto, svaki dan radimo lepe stvari. Pa jeste i treba. Znaš, i od jutra kako kreće dan, od jutra namestiti tu takozvanu vibraciju koja zaista nije, mislim, to su i naučnici dokazali, frekvencija naša kao što naštelujemo i radio ili muziku, tako i naše raspoloženje. I zato treba početi jutro muzikom. Ja obično pustim neku muziku ujutro i to neku veselu, ustanem, razgibam se i krene dan. Šta slušaš ovih dana? Koja muzika te posebno onako dobro vozi? Ovih dana slušam svašta nešto, ali ajde da kažem,
par meseci već slušam pesmu Stranu Jerusalema. To mi je nešto što ujutru pustim prvo i onda može dan da mi krene. Koja je to pesma da slušam? Jerusalema, pa kucajte. Strana je pesma. Dobro. Mnogo ima dobar ritam, mnogo je onako vesela. Tako da je dobra uz jutarnju kaficu. Ej, bravo, da onda džuskamo. Da. Šta misliš? Evo, volim to nekako sa ljudima da razgovaram kako neko doživljava nas i ona takozvana rečenica da to iz tvog ugla. Posebno kada je neko bio u takmičenju kao što si ti u Zvezdama Granda, imate najveću medijsku pažnju, raznih komentara tu ima, raznih i ljudi i mišljenja i sve to normalno. Možda se i ti ne složeš sa nekim njihovim mišljenjem, možda se baš oni tebi ne bi dopali, a oni imaju tu mogućnost da ispišu nešto. Da. Kako ti sebe štitiš od svega onoga što jeste estrada? Čini mi se da nekako svi pričaju to estradi kao da je to neki bauk. Kao da je to nešto strašno. Pa nije baš prijatno. Nije prijatno. Nije, zato što se dešavaju stvari koje nisu prijatne. Baš to, komentarisanje po društvenim mrežama. Zato što svako danas ima slobodu da vam napiše šta god hoće. I da izmisli nešto. Totalno da kaže šta god poželi. I da za to ne bude sankcionisan, ne bude kažnjen. Tako da je to problem zato što čovek koji nema samopouzdanje, opet i ako imaš neki komentar, može da ti taj dan naruši, da ti ne bude tako lep dan zato što je neko napisao neku glupost. Ali znam da imam neke hejtere, kao i svi što se bave ovim poslom. I vidim, ostavljaju ljudi komentare, ne znam, po društvenim mrežama, po Instagramu, ali ja stvarno ne marim za to, zato što čovek koji je srećan, zadovoljan, nikad neće uzeti da ispiše nekom nešto ružno. Evo, znaš i ti, kad ti se možda nešto ne sviđa, da ćeš sad ti uzeti da kucaš kao, vidi ovo, ovo, vidi kako ovo, ovako, vidi ovo. Mislim, to ne rade ljudi koji su ispunjeni, srećni i zadovoljni. Pa ako mi se ne dopada, ne gledam. Ne komentarišu. Meni stvari koje mi se ne sviđa, ne gledam. Promenim kanal ili sklonim sa Instagrama. Tako da, što mi se ne sviđa, ne gledam. To je negde poruka za sve vas. Ako vam se nešto ne sviđa, nemojte gledati. Tako je, jednostavno, sačuvajte svoje zdravlje. Apsolutno. Šala, neka pesma, neka fora, slika, neka šta god. Nemojte komentarisati ružno, samo preskočite to. Ali da, svima nam treba i dobre energije i da se širi ta ljubav i dobra vibracija i dobre misli. I kada bismo se kao ljudi svi udružili u tome, mislim da bismo svi generalno bili srećni. Pa mislim da se polako udružujemo. Polako se udružujemo, bar ljudi koji se bave poslom, koji se bavim i ja, jer smo negde svi svesni da se svima nama komentariše loše. Onda se mi nekako, ja imam osjećaj, da se sve više udružujemo protiv toga, da prosto ljudima uvek objašnjamo da ne treba da rade takve stvari. Da. Zašto su uvek pevačice, neću reći uvek, najčešće su pevačice na meti i kritičara koji nisu kritičari, koji žele da ostave negativan komentar ili pozitivan, ok, ali se bavimo sad ovom temom koje je stop nasilju na društvenim mrežama. Da, je nasilje, znači nasilje je širok pojam. Apsolutno, da. Zašto su tako, šta to vi imate kao pevačice da toliko intrigira, iritira? To morate njih da pitate. Dobro, ajde sad kao devojka koja ima. Meni uopšte nije jasno zašto. Nije mi jasno zašto. I ne samo mene, nego bilo koga, zašto ljudi imaju potrebu da nešto hejtuju. A sa druge strane, najviše mladih se ugleda upravo na pevačice. Pa to je lepo. To je lepo, ali opet treba voditi računa ko su vam uzori. I da to ne utiče mnogo na vas. Ok, svako od nas i na estradi ima neke svoje dobre osobine. I to je nešto. Naravno. Ne može jedna osoba da vam bude uzor i da sad hoću sve kao ona. Ne, zato što i ta osoba neke stvari ne radi. Opet trebate da slušate sebe i prvo sebe da upoznate, pa onda da vidite što neko drugi radi dobro, pa mogla bih i ja možda tako. Mm-hmm. Eto, to je neko razmišljanje kojima sam se ja vodila kad sam bila tinejdžer. Volela sam razne pevače, ali opet volela sam segment, neki deo, neki njihov. I to mi se sviđalo i to sam možda nešto usvajala sad podsvesno. Ali opet nikada nisam bila sad zaluđena s nekim. Kao, to je tako ću ja sve, tako ću da se oblačim, tako ću da pričam, tako ću da izgledam. Ne, nikada to nisam radila jer nije dobro. Svako treba da voli sebe i da upozna sebe i onda takvim da se predstavi ljudima. Šta misliš, zbog čega ti možeš da budeš u nekom segmentu uzor mladim? Pa to može drugi bolje da ocene. Ja se trudim da dam najbolji deo sebe. Sad, ne znam, nekom se dopada, nekom ne, ali generalno prvo što me ljudi
devojčice koje su mlađe od mene, vidim da se farbaju kao ja. I meni je to toliko preslatko kad sretnem neke devojčice koje imaju ovakvu kosu kao ja i koje mi šalju na Instagramu. I ne samo devojčice, nego i devojke odrasle. I to mi je nekako baš slatko kada mi šalju kao joj, imamo istu kosu kao ti. To mi je nekako prvi moment kao... Slatko je zato što ljudi nešto urade što je drugačije. Zato što će neko u razredu sigurno njih gledati kako si se to farbala, imaš dve boje kose. I onda onaka, pa tako ima Lena Čolak, pa tako imam i ja. I onda mi je to preslatko. I ali to je negdje prvi korak da se nekako čovjek osjeća slobodno. Jer ako se osjeća ovako da ima dve boje kose, to je negdje odlično da si ofarba tako. A ti si očigledno bila i samouverena i slobodna. Da. Jer tvoja kosa je dočekana drugi put na nož, da se ne ponavljamo priču, ali za sve one koji prvi put čuju. Karleuši prvo joj se dopalo, posle je mislila da je to samo za jedan nastup i ona je kritikovala, možda pregruba je reč kritikovala, ali prosto nešto je se tu... Što nije pregruba. Nije pregruba, ja? Čak je i ono light. A to je blaga reč. Blaga reč, da. Dobro, znači kritikovala. Da, kritikovala je, sad je da se ne vraćam uvek na tu priču. Da, naravno. Ako ću kažem kako si ti bila samouverena u to? Apsolutno, da, zato što sam, to sam ja. Tako je, to hoću da kažem. I ne volim da se dopadnem svima jer nemaju svi dobar ukus. Tako da volim da se sviđa ljudima koji imaju dobar ukus i to je to. Hoću da kažeš da Jelena Karleuša nema dobar ukus? Ne, ona baš ima, ali je ona shvatila da ga ima sljedeće sezone kada mi je pohvalila frizuru. Aha, opet je pohvalila. Da, ona me pohvalila. U drugoj sezoni kad sam se pojavila, ona je bila oduševljena, čestitala mi je što sam ja ostala dosad na sebi i tako napravila svoj zaštitni znak. Bravo. Tako da je njoj trebalo godinu dana da shvati šta ja radim. Pa dobro, da, ili te možda nije vidjela. Pa da, dobro, naravno. Ko je tvoj uzor bio? Nekako volim na tu temu da se sad vratim, samo malo sa pitanjima. Kažeš, od svakoga si uzela po nešto najviše. Od koga si uzela najviše? Uzela. Sad, volela sam baš razne ljude. Naprimjer, Bora Čorba. Bora Đorđević mi je negdje bio, ja sam celo detinjstvo njega samo slušala i on je meni bio neko ko je wow, fascinanta, neko, evo i dan danas, pre dve godine kad je imao koncert, ja sam na tom koncertu bila, drugaricu sam natrala, kažem, molim te da me popneš gore, ja sam ovako bila u transu, pevam njegove pesme, prvi put, to mi se prvi put desilo da sam toliko, da toliko mi bude lepo zato što sam na nečijem koncertu. Naprimjer, on, što je sad opet, Karleuša, na primjer, ona mi je bila u nekom trenutku jako zanimljiva i voljela sam njene izjave, njene pesme i taj neki njen stav, što su opet dve različite stvari, Bora Čorba i Karleuša. Ali negde volim ljude koji imaju koji ostavljaju svoj pečat. Eto. S obzirom da se družiš sa Snajkom od Cece, dobro. Sam dobro ispratila na Instagramu, znaš. Ja se trudim da to ispratim sve. Koliko si... primetila nekih stvari, pretpostavljam bila si na rođendanu mališana i tako dalje. I tu se naravno i družite, i Ceca je tu, i družite se, i porodični ste prijatelji. Koliko si nekih stvari naučila od nje? Pa ja nisam sad mnogo sa njom u kontaktu, ali volim, preko Bogdane pitala sam je par puta za neki savjet i ona me lepo posavjetovala. Tako da, ona je ovako predivna žena, mislim, najveća naša balkanska zvezda. Baš onako divan čovjek, sjajan. Sve najlepše. Pa zaista sve najlepše, mislim. Nije što se sad ja kao nešto družim sa njima, nego zaista, zato što je stvarno žena jedna baš kvalitetna. Kažu ljudi, ne znam. Da, i cool je, skroz je normalna, skroz je prirodna, tako da... je i jako dobra svekrva, što je jako bitno meni. A, Ceca je dobra svekrva, a tebi je to važno. Meni je to bitno da je moja drugarica srećena u toj porodici i da je zadovoljna i to je negde jako bitno. E sad, nedelja, promocija nove pesme. Tako. Da li će leto biti radno ili i dalje planiraš da ideš, da se sunčaš, više te neću zvati do zime? Da, ja sam neko ko voli da kombinuje, ja volim da uživam u svemu. Aha. Tako da ja radim, iako sam crna. Znam da radiš. Radim petak, subota, nedelja, ponedeljak odmaram ili evo, naprimjer, danas sam ovdje kod tebe. Ali nekako spojim lepo i korisno i radit ću celog leta, zato što sam željna posla, željna sam rada, volim da radim. A odmor to će biti možda negdje tamo kad bude bila neka zima. Bravo. Jesi li u Beogradu neki dan? Sa nastupima i to? Sa nastupima, pa imam, uglavnom sam na privatnim proslavama u zadnje vreme, da, tako da... U Beogradu sam, ali sam na privatnim poslovima. I šta možemo očekivati od tebe i sad oni koji žele možda da te angažuju? Jer pevaš i narodnu muziku, za tebe se moderno nekako vezuje. Jeste, ali uglavnom pevam na svojim nastupima narodnu muziku i neku komercijalu. Nešto što ljudi traže, što vole, s obzirom da radim uglavnom u zadnje vreme privatne proslave.
sve ono što se sluša. Sve što ljudi voli, sve što je u tom trenutku lepo osjeća i sve ono što im budi sreću i lepo raspoloženje, to pevam. Bravo. A tvoja koja je najdraža pesma? Moja najdraža pesma, evo, moja najdraža pesma će biti sad Najbolji drugovi. Pošto to slušam ovih dana. To slušaš ovih dana i nadam se da ćemo svi mi i zaista svi ljudi da slušaju tvoju novu pesmu koja izlazi 11. jula. Izlazi jula. U koliko sati? Ne znamo, još nećemo precizirati vreme. Nećemo, ajde. Vidjet ćete na mom Instagramu, ja ću objaviti tačno vreme, ali jako se radujem i jedva čekam da izađe ta nova pesma. Kažem još jednom, Najbolji drugovi. Negde pesma koja može da pogodi i da se ljudi pronađu, pošto svako se u nekom trenutku života zaljubi u svog nekog najboljeg prijatelja. Jel da? Pa ne baš. A dobro, imam, za sad imam samo jednog najboljeg prijatelja. Tako da, ali slušaj, razmišljam sada, prva pesma Majko, da? Druga pesma Najbolji drugovi. Šta je treće onda? Vodimo ljubav. Tako će se zvati treća pesma. Hvala ti najljepše na razgovoru. Hvala tebi na ovako lepom gostovanju. Pa se vidimo. Vidimo se sa novim pesmama. Obavezno, obavezno. Slušamo Majku.